Ona vodi radnu grupu koja se u pregovorima sa Evropskom unijom bavi energetikom, odnosno poglavljem 15. Ekspertkinja je za oblast energetske efikasnosti i klimatskih promjena, a neposredan povod zašto je gošća pregleda danas su najavljene subvencije za građane za zamenu dotrajale stolarije u gradnju termoizolacije ili pri nabavci kotlova za grejanje koji neće koristiti ugalj. Lidija Radulović iz Beogradskog fonda za političku izuzetnost je u studiju pregleda dana. Dobroveče, hvala vam što ste ovdje. I evo da krenemo od ovog, dakle, neposrednog povoda. Građani su se obradovali, vest je dobra, država će pomagati. Prva ta vest je bila 50%, ali tako, čini mi se, plaćat će država, 50% građani. Međutim, sad se pojavljuju drugačije informacije. Između ostalog, kaže se, puno toga zavisit će od samih opština. Pored ostalog, jedna od stvari jeste i šta ćete ugraditi u svoju kuću, odnosno koji proizvođač stolarije ili kotla ili sve to će rešavati opština, a ne onaj koji to želi da ugradi. Je li to, prema vašim saznanjima, tako izgleda? Je li tako bilo i u Sloveniji, i u Hrvatskoj, u zemljama koje su već prošle? Pa, prvenstveno, mislim, važno je da je donet ovaj, da je ovaj korak, ova mera, da kažem, od strane državnih institucija, pošto se dugo čekalo na neke veće korake. I moram reći da je ovo jako mali korak i dosta objava je bilo po medijima i dosta nedoumica ima. Naravno, zbog toga što je i samo ministarstvo je reklo da je ovo pilot projekat ove godine. Tako da dosta stvari će se tek videti nakon prvih konkursa, pravljenja prvih planova i sprovođenja, da kažem, prvih projekata, kako će to biti sprovedeno u drugoj godini. Ako gledamo iskustva iz Evropske unije i, na primjer, iz Slovenije, dosta ima iskustva da je sličan model rađen, preuzet je model iz Evropske unije, tako da se spušta na lokalni nivo, samo što zavisi, naravno, dosta od lokalnih samouprava koliko su oni sposobni da sve to izvedu. Koliko oni kapaciteta imaju da sada do roka daju i svoju dokumentaciju i da jednostavno traže, jednostavno konkurišu kod ministarstva. Izvinite, ima i ta informacija da ukoliko, recimo, su građani zainteresovani za zamenu stolarije, a opština se za to ne prijavi, ali se prijavi za ove kotlove, recimo, da onda građani neće moći uopšte da računaju na ovu pomoć u zameni stolarije. Ima li opravdanja da to opštine ne stignu? Da li ima opravdanja da ne stignu? Da. Kad već toliko dugo čekamo na ovakvu vrstu subvencije i ovakvog pilot projekta. Pa ja mislim da nema opravdanja i mislim da bi opštine trebalo se potrude s obzirom da jednostavno građani očekuju. Samo što ja mislim da je najveći problem. Ova mera jeste dobra, ali najveći problem je što iz ove mere su izostavljeni najsiromašniji građani. Jer najsiromašniji građani ne mogu i ugroženi kupci, energetski ugroženi kupci, jesu oni koji su između siromaštva i, da kažem, skupih računa, oni ne mogu da doprinesu ni tih 50%. I problem je što, evo, država je napravila dobar korak što je novim zakonom uvela pojam energetskog siromaštva i to je po prvi put da je uveden pojam energetskog siromaštva, a sad naredni korak je kako će se to energetsko siromaštvo rešavati u budućem periodu i koji je plan, da kažem, i neki indikatori države koji će pratiti za rešavanje same mere, da kažem, energetskog siromaštva. Ugroženi kupci neće moći ni do 50%. Mi imamo oko milion ugroženih kupaca u Srbiji koji neće moći da konkurišu ni da tih, jer će oni morati iz svojih sredstava 50% da ulože, 50%, znači 25% ulože jedinica lokalne samouprave ukoliko ima sredstava da ulože. I to je isto pitanje. Da li lokalne samouprave imaju tih 25% u svojim budžetima i na koji način će oni doprineti tih 25%. Mislim, oni sada, i kada gledamo pitanja koje su postavljali ministarstvu, vidimo da oni nisu sigurni iz kojih budžetskih linija da mogu da povuku ta sredstva. Jer tako su pitanja usmerena da li oni mogu da koriste sredstva od ekotaksi. Njima ministarstvo reklo da oni jednostavno mogu raspoložiti svojim budžetom kako god žele, ali oni očigledno nisu sigurni da tu postoji neki, da kažem, manjak kapaciteta i da li će izazovati
izazov da li će oni uspeti da konkurišu, ali ja kažem, ovo je prva godina pilot projekat. Mislim, tek u julu ćemo videti neke programe i jedinica lokalnih samouprava kako će proticati i prijavljivanje. Resorna ministarka je kazala da se 40% energije baca praktično zbog loše izolacije. Vi očekujete da se to stanje nakon ovog pilot projekta popravi i u kojoj meri i kako uopšte ocenjujete politiku vlade? Evo, danas smo čuli da je premijerka sa IBRD-em danas ili juče, da smo čuli da je zelena agenda, to je prioritet. 6 milijardi evra je do sada IBRD uložio u Srbiju za podršku privatnom sektoru zelene energije i gasifikacije. Da, pa ja nisam sigurna koliko je zelena agenda zaista prioritet Srbije. Iako se spominje, iako je ima zaista dosta u narativu, ja nisam čula sam eto, na primjer, i najave da postoji neki akcioni plan za ispunjenje zelene agende od strane vlade. Ja taj plan, nažalost, nisam videla i očekujemo da ga dobijemo u nekom narednom periodu. Mi smo potpisali i Sofijsku deklaraciju u novembru po kojem bi trebali da ispunimo neke kriterijume i sada mi sve čekamo da vidimo koje su te aktivnosti kojima će vlada ispuniti kriterijume koje su jednostavno se obavezali, ministarstvo se obavezala. Šta kod vas budi sumnju da li je to zaista prioritet ili nije? Pa najviše budi sumnju to što nisu sva dokumenta strateška usklađena za ovu oblast i to što, na primjer, evo, nacrt strategije niskougljeničnog razvoja je završen, znači javna rasprava je završena u januaru 2020. godine, on još uvek stoji u fioci. I to je jedan od strateških dokumenata. Mislim, to je dokument ministarstva. A šta nemamo još od 2015. Od 2015. mi stojimo u pregovorima sa Evropskom unijom i imamo istu ocenu od Evropske komisije u izveštajima koja se ponavlja u poglavlju 15. energetika i evo tek ove godine smo dobili stvarno neke velike korake time da su se promenila 4 zakona. To su ogromne promene, ali da li ćemo zaista vidjeti rezultate i u kom roku zavisi od nekih većih mera. Najveće mere, mislim, ove male mere energetske efikasnosti u Evropskoj uniji, kada gledamo, postoje različiti izveštaj u Evropskoj uniji po kojima su pratili, najveće mere, da kažem, i u učešću obnovljivih izvora energije i energetske efikasnosti jesu u onim delovima u kojima su oni, da kažem, radili na niskougljeničnom razvoju. Znači, ono kako su oni napravili strategiju izlaska iz uglja. To je problem što u Srbiji ne postoji strategije izlaska iz uglja i mi još uvek previše sredstava ulažemo u razvoj uglja i fosilnih goriva. To je, da kažem, najveći problem i najveće mere bi se videle ukoliko bi mi usmerili naša sredstva na niskougljenični razvoj. Dobro, ali evo, juče je Siniša Mali potpisao zajam. 132 miliona evra ćemo dobiti od Svetske banke. Opet se pominje zelena agenda kao prioritet. Vlada Srbije, rečeno je, postavila je životnu sredinu kao jedan od 3 ključna prioriteta, pre svega u oblasti deponija smeća, voda, prečišćavanje vazduha. Je li za vas... I što za vas, evo, i to sad gledam ovo sljedeće pitanje, ja nemam puno vremena. Kaže, država će u nastupajućem ciklusu uložiti 4 do 5 milijardi evra u energetiku. Ako mi znamo da je naš budžet 10 milijardi, na koliko to godina se to planira? I može li to uopšte, o čemu vi govorite, i u uglju, i ovo što građani mogu da vide svojim okom, stanje vazduha, reka i tako dalje, da se promeni brže? Recimo, da vlada kaže, mi ne možemo to da uradimo za godinu dana, ali evo sad smo uzeli ovaj kredit, onaj kredit, plan je takav, možemo za 3 godine recimo da računamo da neće se guše po Valjevu ili u Novom Pazaru ili u Beogradu, to ćemo rešiti tako i tako. Ali bi to moralo brže ako je to stvarno prioritet?
Pa moralo bi brže. Mislim, ako gledamo koliko ima domaćinstava koje su, pošto kada gledamo, ako govorimo o zagađenju, o tome šta je najveći zagađivač, dosta se govori prvenstveno u individualnim ložištima, s druge strane o termoelektranama. Kada pogledamo koliko ima individualnih ložišta, koliko ima termoelektrana, onda možemo da vidimo da je mnogo teže da se sva individualna ložišta i da se sve to zameni, da se uloži u zamenu individualnih ložišta, nego da se uloži u to, da kažem, izlaska iz uglja. Mislim, to mi moramo u nekom periodu uradimo. Mi govorimo o odsumporavanju i premijerka je dosta govorila o odsumporavanju, ali to je neka mera koju smo mi trebali da preduzmemo i da krenemo preduzmemo još pred 10 godina. Odsumporavanje je proces koji košta i koji je energetski intenzivan, takođe zahteva još energije. Znači, jedna termoelektrana, ukoliko se u njoj uvede postrojenje za odsumporavanje, ona će proizvoditi manje energije zbog toga što će tu energiju koristi i samo postrojenje na odsumporavanje. I to je nešto, mislim, odsumporavanje je dobar proces, ali mi ćemo u prvom momentu imati povećanju potrošnju energije, tako da će nama skočiti potrošnja energije u procesu odsumporavanja. Tako da sada stojimo u tome, zbog toga što nismo preduzeli ranije neke korake, možemo da dođemo u neki veći problem, ali najbolja strategija jeste da se mi usmerimo na niskougljenični razvoj i da sva naša dokumenta, evo mi očekujemo, mi ove godine Ministarstvo energetike predsedava energetskom zajednicom i trebalo bi da jednostavno uradi neke veće korake. Mislim, to je jednostavno, da kažemo, i nešto što bi njima značilo da naprave neke korake i da se postave kao lider u regionu. Ukoliko... Ali dobro, kad vi čujete o 4 do 6 milijardi ćemo dati, kako to vama zvuči? Ćemo mi to dati sledeće godine ili ćemo mi to dati u narednih 10 godina ili u narednih 3, 5? Kako vi to razumete? Pa to ćemo verovatno videti nacionalnim planom za energiju i klimu i nekim ostalim planovima. Ja to, na primjer, u programu ekonomskih reformi ne mogu da vidim dovoljno dobro, jer bi trebalo to budu neke najveće reforme koje se sprovode. A kad ćemo da vidimo nacionalni plan? Pa, trebalo bi do kraja godine, tako su rekli, da će do kraja godine biti usvojen, tako da... Moram ovo da vas pitam. Imamo li mi razloga da verujemo da će do kraja godine biti usvojen nacionalni plan, ako znamo da je do novembra trebalo da se završi reforma Srbija gasa? Gde je vlada i donela odluku i donela akcioni plan i ništa? Pa, ja se nadam da ćemo imati plan, a ono što je izazov jeste njegovo sprovođenje. Najveći, kao što je i ova mera. Mislim, dosta, direktor energetske zajednice se dosta, da kažem, i kad je bio u poseti Srbije, dosta govorio o planu reorganizacije Srbija gasa na koji je jednostavno Srbija obavezana i da investicije koje, i krediti koji su povučeni nisu trenutno kočnica da se ta reorganizacija desi. Tako da su sva, da kažem, očekivanja o tome da će se desiti. Mi očekujemo da će se planovi svi usvojiti i Srbija bi trebalo to da iskoristi i da pokaže da su njene zaista namere da ide u nekom pravcu, da kažem, zelenog razvoja, pošto to nije nešto što je skupo. Mislim, mi govorimo ovako o ciframa, to je nešto što će doneti i nova radna mesta, doneće i nove investicije, nove investitore u krajnjem slučaju. Nijedan investitor neće želiti da dođe u zemlju koju će na kraju morati ja plaća taksu za ugalj. Hvala vam što ste bili gošća Pregleda dana. Čuli ste Lidiju Radulović iz Beogradskog fonda za političku izuzetnost. Biće prilike da još razgovaramo.